Dobro, počnimo s prvom lekcijom prije nego što opet dobijem otkaz. Anđi, svjesna si da je to jako dosadno. Ali solmizacija je vrlo važna. Možda bude malo dosadno, ali začinit ćemo je. Zašto ne bi slušale cool glazbu? Ili možeš otpivati ove note ovdje. Ne, ja ne znam pjevati. Pa čula sam te. Ne znam. Da, možeš, probaj. Hajde, bit će zabavno. Prati mene. Samo pjevaj sa mnom. Samo ponavljaj za mnom. Kake, kiko, ku. Kake, kiko, ku. Ali slušaj. Kake, kiko, ku. Počela si na trećoj. Sad učini isto kao ja. Okej? Jesi spremna? Kake, kiko, ku. Kake, kiko, ku. Koncentriraj se. Čekaj, treću koncentracija. Okej? Da. Kake, kiko, ku. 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 Jako dobro. A sad druga vježba. Da. La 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 la. Zabavimo se. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. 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 Pjevale smo. To je solmizacija. Dobro, samo sam došao provjeriti da je sve u redu. Je, hvala ti što si dopustio da se Anđi vrati. Mislila sam, kad već i onako moram učiti glazbeni, možda bi mogla krenuti u školu. Neki dan sam išla do... čula sam za taj studio. Ne, studio. Znam da je to dobra škola, ali ima i boljih. Oprosti, ali ne. Ali to je dobra škola. Naučit ćeš sve o muzici doma. Učit ćeš teoriju, solfeđo, kompoziciju, ali doma, gdje možeš učiti i klavir. Već smo to prošli. Ali... Ne, Violeta, molim te, nemoj to raditi. Dobro, u redu, pravo si. Ali Herman, ako U redu, može Anđi. ići... Zbilja nije toliko bitno. Ti samo zato da ne misliš da si zarobljenica i da se ne zabavljaš, imam veliko iznenađenje za tebe. Ti i Anđi idete na koncert gudačkog kvarteta. Wow, Šališ se, tata? To je tako dosadno, Ne. gudački kvartet. Ne. Koncert će se održati u posebnom kompleksu s mnogim dvoranama. Jako je moderno, zbilja avangardno. Jako ćeš se lijepo zabaviti. To nije mjesto samo za stare ljude poput mene, okej? Uživat ćete vas dvije, ajde. a ovako pišeš sinkope. Tko je Rafa Palmer? Rafa Palmer? Da, zvuči kao vrsta psa. Znaš, kao škotski terijer, Rafa Palmer, zlatni retriver. Rafa Palmer je rock zvijezda, jedan od najvećih.